Poslala Kera, nije Kera, kuće poslala da se pari. 12 meseci se pari ko da je ždrebe. Ko da ždrebe treba da iznese. Pa jeste. Pa jeste, majke mi ti kaže. Pa jeste. Ja kažem, hoćeš ti da vratiš meni kuće toj ženi. Ta žena kao određuje da li ona koliko će štenića ima. 5 štenića, ona meni šalje 2 šteneta i mršavo kuće nazad od pola dlaka. Da, evo, jeste. Mršavo kuće. Pa nije. Pa vi se smijete stvarno, pa jeste. Da, pa majke. I dolazi advokatica i kaže daj da vidim Fox i ona vrišti šta je s kućetom. Ja kažem pa poslali mi tako Kera. I onda ja brzo vodi tamo kod ljudi da mu se vrati dlaka, vitamine, hranije. Evo, uhranio sam i sve normalno. Eto ti. Razumeš? Da nisi. To je živa istina. Boro!